Deste bre ljudi, evo nas ponovo u Serbian GSBL, nastavljamo dalje sa Sky House mapom. Ljudi, ajmo da siđemo dole da vidimo šta se radi. Kao što vidite, mnogo sam gladan, nemam ništa da jedem. Okej, što se tiče hrane, nagrabusili smo, ali dobro, moramo da radimo na tome. Ljudi, da vidimo šta smo mi to lepo uradili u prošloj epizodi. Samo da vidim, ljudi, otkud sneg ovdje, šta je ovo, brate? Otkud sneg? Čekaj, možda sam mogao da napravim lopatu, samo da vidim, nemam dovoljno drveta, u stvari imam. Čekaj, mogli smo da pokupimo ovaj sneg, ko zna zašto će nam trebati kasnije sneg. Moći ćemo napravimo grudve, ljudi moji, ko zna, možda budemo trebali da gađamo nekog. Okej, jedna grudva, ima li još snega? Okej, imamo vamo snega, odi vamo snegu, prokleti. Dođi vamo, glede se, naselio sneg ovdje, gdje su bundeve i luvenice. Dođi vamo, koliko imamo? 8 grudvi. Možda će nam pomoći. Nemam pojma gdje i šta, ali možda nam budu pomogle grudve. Možda budemo trebali nekog da gađamo. Sa druge strane također imamo dosta snega. Čekaj, ajde pokupimo ovaj sneg, pa da krenemo sa radovima. Samo da vidim, sekirče, okej. Ajmo za početak da pokupimo sav ovaj sneg i poslije da buđimo neke stvari nove. Okej, najviše treba da radimo na hrani, zato što hrane nikako nemamo. Ali dobro, tamo sam posadio pšenicu, tako da vrlo uskoro imat ćemo hleba. Okej, na šta bih mogao u ovoj epizodi da uradim? Mogao bih da uradim nešto vrlo korisno, a to je da napravimo neki tor i da stavimo unutra prasiće, krave, ovo ono, da bih imali hrane. Pošto sad imamo pšenice, pa možemo da ih parimo. Ljudi, a što me tako gledate čudno? Šta je bilo? Pa je, ćelav sam, jesam, ćelav sam. Bio sam kod pijanog frizera i šta sad? Ćelav sam. Ja preporučujem svima da ne idu kod frizera koji piju. Pogledajte šta su mi uradili. Ćelava bre glava, šalim se ljudi malo. Ajmo da se vratimo na Sky House. Pokupili smo sve grudve. Okej, dalje smo gladni kao vuk. Ova farma drveta radi kao zmaj. Imamo već drveta dovoljno za sve što nam je potrebno. Ok, sad ćemo da vidimo da li možemo da dobijemo ono malo drvence koje možemo posaditi ponovo ovdje. Jer će mi trebati kasnije drveta. I na sneg, brate, otkud sneg na drvetu, šta se događa, bre? Čekaj, valjalo bi da nađemo i neku jabuku. To bi bilo onako od velike koristi. Mogli bi da jedemo malo. Samo da vidim, koliko je sati? Pa dobro, tek je pola dana prošlo. Imamo još dosta, znači, vremena da radimo. Ajde bre, čoveče, nisam dobio... A, evo ga, jesam ga dobio? Jesam, je, novo drvo, tako je bre. Posadi se tu, srećo moja, trebaćeš mi za kasnije. Idemo na sljedeće drvo, da pokupimo ovo. Zašto bi stajala farma ovako? A ja nemam drveta. Čekaj, okej. Pa nema veze, i ako bude pao mrak, otići ćemo da spavamo i poslije ćemo da ustanemo i da nastavimo sa radovima. Znači, noć ne treba da nas brine, imamo krevet. Ajmo bre, samo hrana treba da nas brine, zato što, kao što vidite, mnogo sam gladan i propašću bre od gladi. Mnogo ću da smršam bre. Tek, idemo ljudi moji. Ovdje smo našli dva nova drvenceta, tako da možemo proširiti farmu drveta. Ja sam u prošloj epizodi, mislim, rekao da ću farmu drveta napraviti od 6 stabala. Znači, ono, i mislim da će to biti onako sasvim dovoljno. Ali dobro, za sad imamo 3 stabla. Čekaj, okej, tako. Ali dobro, sad nemamo kamena, tako da ništa nećemo proširavati ili proširivati. Možda je lepše rečeno proširivati. Evo ovako, ljudi moji, samo sekund. Šta sam htio sad? Okej, pokupili smo grudve. E, na šta bih mogli da pokupimo? Ovo bre, odi vamo pšenico moja. Čekaj, možda sam mogao da napravim jedan hleb. Samo da vidim, gdje mi je seme? Seme, gdje si bre? Okej, ovako. Posadimo sve lepo ponovo. Tako. E, super. Koliko smo dobili? Okej, pšenice 6 komada. Neću moći da se najedem totalno, ali dobro, moći ćemo da jedemo. U stvari, daj da napravimo jedan hleb, pošto će mi trebati kasnije pšenica za parenje životinja. Okej, šta se događa bre? Ovako, okej. A dobro, samo 3 butke, ali dobro. Neka je tu pšenica, čekaj, nju ću da stavimo ovdje. I ljudi, na šta treba sad da radimo? Idemo da kopamo kamen. Okej, uzeli smo drvo, samo da vidim da li imam kramp. Okej, imam kramp. Idemo da nakopamo malo kamena.
I poslije da proširimo malo ostrvo, da bih napravili farme nove. Ljudi, polako pada noć, ja sam skupio 50 kamenčića. Sad mogu da idem komotno da spavam, neću imati problema. Skupili smo dovoljno kamena da sve nabuđimo, ali moramo pre toga da idemo da spavamo. Nisam smislio još gdje ću napraviti te torove, ali dobro. Ajmo prvo da spavamo, pa ćemo da vidimo gdje ćemo šta praviti. Imamo znači 50 kamenčića, to će biti ekstra, znači bit će dovoljno za sve. Samo da vidim, nećemo morati više da kopamo po prokletoj mašini. I, smislio sam jednu foru, pazite ovo sad. Da li može ovo da se odradi? Više možemo dobiti stepenika. Znači ovako, sad ćemo da iskoristimo sve ovo lepo ovako. Sad ću vam pokažem foru. Naprimjer, od 50 pravimo 100 komada. Znači nećemo morati više da kopamo kao ludaci kamen. Vidite, sad smo dobili 64 i 32. Znači moći ćemo da proširimo mnogo ostrvo. A onako smo mogli samo 50 da iskoristimo. Što je ovako, mnogo je bolje. Ko bude igrao ovako neku mapu, slobodno. Znači samo napravi ove stepenike i to je to. E ljudi, htio sam ovdje da napravim neke torove, ali... razmišljam gdje da ih napravim. Čekaj. Vidjeli smo Endermana. Koje su stavke bitne? Ozivamo. Okej. Gdje si prijatelju? A ljudi, ja sam mrtav. A da li je moguće da je Enderman opet došao? Čujem ga. A zašto ne ode sa mog prokletog ostrva? I čekaj. Sad ću da se zezam sa njim. Čekaj, dođi vamo. Samo da vidimo. Gdje je Enderman? Endermane! Čekaj. Gdje si, nesrećo? Čekaj. Gdje si? Da se grudvamo malo bre. Joj, ne mogu da spavam. Ne, ne smijem da trošim grudve bre. Čekaj, mora da cepam Endermana. Gdje si? Gdje si, poljubite lesi? Gdje si, Endermane, prokletinjo? Evo ga, čuti. Išto beži? Ima dobar skill. Ljudi, pa šta da radimo što je Enderman tu? On može lako da nas ubije, ali nećemo izgubiti neke stvari. Ok, samo sekund. Ovdje moram samo da odložim ovo. Beži gore, brate. Evo ga, Enderman. Gle šta radi. Vidi nešto pa mi rasturi to. Čekaj. Jo, gledaj prokletinju. Trebao sam ovdje da napravim, čoveče, jedan kovčeg da odložim neke stvari bitne. Trebao sam da odložim ovaj kamen, na primjer, i ovu zemlju. Zato što mi je to preko potrebno sad. Ljudi, otkud Enderman? Ja htio lepu epizodu jednu da snimim i sve. Ali ne vredi, Enderman došao i sve mi upropastio, ljudi moji. Ali šta da se radi? Šta da se radi? Moramo da igramo na ovom nivou, znači na težem nivou. Ne možemo da igramo na mirnom, zato što će biti dosadno. E, čekaj, gdje je on? Jel otišao? Otišla si, epa neka. I tu ga je za čoveka. Otišao je. Otišao je Enderman! Super, ljudi moji, možemo dalje da nastavimo, da radimo. Zemlju i... dobro. Okej, te stvari ću poneti koje su mi potrebne. Razmišljao sam sad gdje da napravim tor. Ovako. To ćemo napraviti ovdje. Jeste malo da je sabijeno, ali šta da se radi. Okej, ovako napravit ćemo prvo putić jedan i poslije tor. Treba će nam dosta drveta za ogradu, ali dobro. Ja mislim da ću imati drveta. I tamo posadio sam 3 nova. Nadam se dok budem ovo sve pravio da će izrasti bar još jedno. E, čekaj. Pa ne moramo napraviti neki ekstremno veliki tor. Samo da vidim da nije Enderman došao. Nije. Kako sam ga gađao grudvama. Baraba jedna bre. Hoće onda se grudva sa mnom. Ko zna zašto ove grudve služe? To nemam pojma. Možda će mi trebati kasnije. Kasnije ću probati da siđem i dole da pokupim sav ovaj sneg. Ko zna šta ima dole u pećinama, brate. Možda ima nekih ljudi koje treba da gađam grudvama. Ali dobro. Pokušat ću da sačuvam što više grudvi. Ali ono, nisam mogao da odolim kad sam vidio Endermana. Ja rekao, dođi vamo bre, štene jedno. Da te grunem u glavu, da ga prevrnem bre. E, čekaj ljudi, samo da vidim.
Ok, ovo smo napravili. Samo da vidimo koja je širina. Čekaj, i ovo lepo ovako popunimo. Da slučajno ja ne bi spao dole. Ovako. Ok. Super. Ovaj stepenik je ekstra. Kako se zove ovo? Stepenik od kaldrme. Ok, ja ga zovem ploča. Nemam pojma zašto. Pošto mi više onako liči na ploču. Trebao bi još jedan red možda. Evo ovako. Ok. Idemo. E, sad će nam trebati ograda, ljudi moji. I jajca sa kojima možemo stvoriti krave. Znači, prvo ćemo napraviti tor za krave. Evo ovako, samo da vidim. Drveta, gdje mi je drvo? Ja mislim da sam ga ostavio ovdje, jesam. I imamo i ograde malo, dođi vamo. 4 ograde, ok, to će nam značiti puno. Samo da vidim, drvo, dođi vamo. Evo, ok. Trebaju nam štapići, ljudi moji. Baš dosta štapića. Ok, koliko imamo? 64 i 17, ok. To će biti dovoljno za naše ogradice. Samo ovo lepo da rasporedimo i to je to. Ok. Idemo. Samo da vidim. Još ograde mogu napraviti. Pa nebitno. Ograde inako će nam trebati dosta. Ako budemo napravili viška, ništa neće da fali. Pošto ćemo praviti još torova. E, ok. 30 ogradica. To će biti sasvim dovoljno. Idemo, ljudi, ovdje da napravimo jedan tor za krave. Samo da vidim, da li da idem do kraja ili jok. Ajmo ovako da probamo. Ok, kravice moje, tu ćete da živite. Biće vam lepo i udobno. Samo će vam biti onako teško kad budem ja uletio sa mačom, jer ću biti gladan. Ali dobro. Znači, napravili smo jedan veliki tor za krave. Ok, nije baš preveliki, ali za ovu mapu jeste. Ovdje i ovdje smo mogli da napravimo kapiju, samo sekund da vidimo. Kapija, samo da vidim, ok, nemamo dovoljno drveta, ali dobro. 7, ok, treba će nam malo drveta. Šta nam treba? Ok, jedno ovo, samo da vidim. Idemo, rasturi smo totalno kuću, ali dobro, šta se radi, poslije ćemo to sve da opravimo. Ok, fali nam još jedno drvo, čekaj, dođi vamo, ovdje kuća u propast. Čekaj, op, Gangnam Style. Idemo da napravimo jednu kapiju i ok, to je sve. Kapiju ću staviti onda, kravice unutra i to je to. Evo ovako, ok, super. E, čekaj, da vidim gdje su sad jajca sa kojima stvaramo krave. Krave moje, Šarudo. Kako da ih zovemo? Krenuo sam odmah da kažem ime. Zvonko i Mara. Zvonko i Mara. Vi ćete da pravite sad decu, čekajte. Treba mi pšenice, odi vamo, odma parenje, sine moje, sinovi moji, ne može to kod Serbijana tako lako da se malo šetate tu, nema, odma porodica, sinovi moji, tako je, udri sine, udri, dobro je. Dezi bre malo, tebe ću odpoljem prvog. Ljudi moji, dobro je, napravili smo to. Ovo će biti jako, jako bitno ovdje na Skyhouse-u, imat ćemo hrane, što je jako, jako bitno. Alo, mali, nemoj da te gađam grudvo među rogove. Jesi čuo? Šansi, ljudi, malo. Što sam još htio da napravim? Napravili smo tamo, znači, farme. Napravili smo sve što je potrebno. Samo da vidim, ovdje imam jednu pšenicu slobodnu koju mogu ubrati. Zašto to ne bi uradio? Moram da upadnem malo u vodu, ali dobro. Okej, gdje mi je sjeme? Sjeme... Ne znam, razmišljao sam kasnije i da proširim ovu njivu ovdje. Ili ti farmu pšenice, ali dobro, nemam pojma. Vidjet ću da li treba da se proširuje. Ma meni je samo potrebno hrane, znate, i poslije ću sve lako raditi. Pšenica će mi samo trebati, na primjer, da parim krave i tako to. Ono, trebat će mi malo i pšenice, ali dobro. Znači, ne moramo proširivati tu njivu. Stani, šta smo mogli još da uradimo u ovoj epizodi? Mogli smo da uradimo nešto vrlo bitno. Vrlo, vrlo bitno. Mogli smo da napravimo i farmu prasića. Ok, ova farma je ekstra ovdje, ali dobro, sad ćemo da vidimo. Samo sekund, moramo oko farme staviti jedan blok, jer otkud znam šta će se događati, možda ne mogu da priđem sa prednje strane da parim krave, ovo ono i bit će problema. Ovako želim da skroz okolo mogu da šetam, da se zezam. E, stani, ok, ovdje imamo jedan blok okolo. Imamo još 28 stepenika, ok, to će biti sasvim dovoljno. Odi vamo. Ne bre, ne dupli stepenik. Čekaj, a šta se događa kad uništim ovo? Ja mislim ide ceo. Ne, ide samo stepenik. Okej.
Ovo, ovo, ovo i ovo. Ne, ima još dva. E, super ljudi moji. Tu su nam kravice, bit će ekstra, imaju ovdje kapiju, mogu da izađu kad hoće. Šanse, ne mogu one da izađu kad hoće. Samo ja mogu da uđem kad hoću. Šta sam htio još? Mogli smo da napravimo još nešto, ljudi moji. Ali dobro, ja mislim da je ovo dovoljno za ovu epizodu. Znači, napravili smo za krave, onako, neki tor gdje ćemo ih pariti i uzimati meso. I imat ćemo tu i kožu. Ljudi, planiramo u sljedećoj epizodi da siđem dole u pećinu. Zato što imam u zadacima dole da treba da siđem u pećinu, da pokupim metal, da nađem dijamante čak. Kažu ljudi da imaju i dijamanti. Ok, dođi vamo, jabuku moja. Jabuka moja, tako je. Ok, pojeli smo jabuku. Ok, imamo 4 butkice, napredujemo polako. Ok, evo ga novo drvence, dođi vamo, tako. Da vidimo da li ima još koja jabuka, valjalo bi, ako ima, ima, ako nema, nema. Ok, vidimo novih stablića, ovih malih, koliko hoćete. To će nam biti od velike koristi. Ok, ljudi, u sljedećoj epizodi, u stvari, moćemo da proširimo malu farmu drveta, to će biti od velike koristi. U ovoj epizodi smo se onako malo povratili na ovu mapu. Dugo nisam snimao ovu mapu, bio sam na nekom mini odmoru. Napravili smo farmu krava, parili smo ih i to je to. Ljudi, ja odoh da spavam. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!